Pozdrav dragi prijatelji, u današnjem videu, jedan kratak video gdje ću vam objasniti kako da lako zaradite pare na selu. Znači, ljudi koji žive na selu znaju da su troškovi života na selu bar 20 puta manji nego u gradu. I ljudi kažu da na selu ne može da se zarade pare, da nema posla. Nije tačno, evo kogod živi na selu, zna da oktobar i novembar se beru ovi šipurci za nekih 8 sati. Može se uzeti dobra dnevnica od 2 do 3 hiljade, zavisi koliko brzo berete i šta. Znači, za 8 sati posla možete uzeti nekih 2 do 3 hiljade dinara. Ko će može da radi više, ko će može manje, znači neograničene mogućnosti. Šipuraka ima svugde, sad su najbolji za berbu, tako da, to je to od ovog videa, ja odaberem šipurke, pa se vidimo.